Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Spremite mi ukusnu pastu. To je lako. Za to su potrebni obični špageti. Još nikad u životu nisam spremao nešto tako, ali mislim da ću uspjeti. Jao, kako da stavim špagete u ovaj mali tiganj? Ajoj, težak slučaj. Gledaj kako se to radi. Potrebno je samo slomiti špagete, onda će stati u bilo koju šerpu. Sad ih treba kuvati i stalno mešati. Sve je još lakše nego što sam mislio. Prokletstvo! Moje špagete su pocrnele. To je gadno. Ups! Je li to bacio šerpu? Da, mislim da znam ko će izgubiti. I znam ko će pobediti. Ja. Umjesto male šerpice ću koristiti veliki tiganj na kojem ću ispržiti svež paradajz. O da, kakav miris. A sad se može dodati malo špageta. Tako se sprema prava pasta. Gluposti. Zaboravila si da prospeš vodu. Eto kako se to radi. Jao, ne vidim ništa. Moram nečim da obrišem naočare. Betty, nadam se da ti ne smeta. Moja uniforma nije za to. U njoj spremam svoje najukusnije jela. Da, meni ne treba uniforma za to. Mogu i bez nje spremiti najlepšu pastu za svoju unuku. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno. Mogu iskoristiti stari recept za špagete. Treba samo uzeti 2 pakovanja suvih nudla i skuvati ih u čajniku. To je brzo, jednostavno i mnogo ukusno. Svaka mi čast. Da, to je baš originalno. A ja ću dodati malo sira u špageti. Tako će moje jelo postati još ukusnije. Ja, vi nemate pojma. Sve to se treba raditi sa osjećajem lepote. Ni malo kobasice neće škoditi. Kobasicu vole svi. Je li osjećate taj miris? Izgleda da je i moja pasta spremna. Vreme je da dodam malo kečapa. To je to. Paige, možeš probati. Prijatno, unuko. Konačno, kako sve izgleda ukusno. Jao, samo me ove nudle u čajniku malo plaše. A njih ću prve probati. Fuj, baš gadno. A sad ću probati pastu sa mojom omiljenom kobasicom. O da, to je sasvim druga stvar. Veoma ukusno. Ostao je posljednji kandidat za pobedu. Špageti sa sirom. O da, nema ništa ukusnije od toga. Bako, pobedila si. Znala sam da ću pobediti. Učite od mene. To je zaista ukusno. U drugoj rundi hoću da mi spremite ovakav kolač. Kao i Šreka. Šta? Kako se to pravi? Vrlo lako. Hoćete se odmah predati? Kako da ne? A baka je u igri. Jao, nije trebalo tako pomerati svoj stari vrat. Prvo treba prosijati brašno. I naravno dodati potrebne začine. Obavezno treba cimet. Ma šta kažeš? A šta je sa šećerom? Kako kolači mogu biti bez šećera? Shvatio sam šta treba. Prvo ide brašno. Jao, sad mi je svo lice u njemu. Fuj, to je odvratno. Da, to je zaista fuj. A na šećer nisam zaboravila. Samo ga treba sipati u rastopljeni maslac. Ja ću imati najbolji kolači. Dakle,
Sipam šećer. Sad to sve treba dobro promešati. Dobijenu mešavinu treba dodati u brašno. Nakon čega sve to dobro umutiti mikserom. I ja ću obavezno staviti maslac. Eto, gledaj. Ali ja ću sve mešati rukama. Jer se kolači moraju praviti s ljubavlju. Naravno, neću zaboraviti ni na sirup. Maslac, kažete? Dobro. Šta raditi sa tim? Tako je klizav. Beži mi iz ruku. Eto o čemu pričam. Ali nema veze. I jedne ruke će mi biti dovoljno da promešam sve to. Moje testo je skoro spremno. Ostaje samo da napravimo od njega palačinku. Također, veoma važno je izmeriti šta sam dobila. Onda ću tačno znati koliko kolača mogu napraviti od toga. A ja ću koristiti kalupe za to. Tako će moje kolači biti lepi i ravni. Odlično mi ide. Sad ih stavljam na pleh i šaljem u rernu. Oho, skoro ste završili. Nema veze. Vreme je da i ja pravim kolač od testa. To sigurno neće biti teško. To je skoro kao lepiti od plastelina. Gledajte kako mogu. O da, savršeno. Fuj, brašno uopšte nije ukusno, da znate. Moj kolač u obliku malog čoveka je spreman. Također spremna njegova kućica. A vreme je staviti kolače u rernu. Kada će se već ispeći? To je to. Pogledajte kakvu lepotu sam napravila. I moji kolači su divni. Ali moji kolači su najbolji. Jao, da sam vidjela to noću ne bih mogla više da spavam. Sad treba napraviti kućicu za svog malog čoveka. Sve detalje ove kuće sam napravila od kolača. Tako da se i kuća može pojesti. Jao, ova kućica širi praznično novogodišnje raspoloženje. Baš mi se sviđa ono što sam napravila. Tako je slatko. Obožavam ove bombone. Jao, tačno. Bombone su potrebni za oči. Dobro je što nisam sve pojela. Šta? Kuvar Betty je nadmašila samu sebe. U pravu si, Ben. Posluži se, unuko. To je kućica od medenjaka i puno kolača. Jao, kakvo je ovo čudo? Nadam se da je barem ukusno. Fuj, kako suvo. Ne, to ne valja. O, kolači u sredini mi se mnogo više sviđaju. O da, baš su ukusni. Hvala, bako. Pa, došlo je vreme da probam ovu kućicu. Jedva čekam. Poješću prvo vrata. Jao, ne mogu da verujem. Toliko je ukusno da želim da pojedem celu kuću. O, da. I naravno poješću sve njegove stanovnice. Jao, zar postoje tako ukusni kolači? O, da, oduševljena sam. Žao mi što sam strušila tako lepu kuću, ali bila je zaista ukusna. Betty, ti si pobedila ovaj put? Naravno, to je bilo jasno od prvih sekunda. Dosta sam jela slatko, sada hoću corn dog. O, to mogu spremiti. Barem znam kako se kuvaju viršle. Ja ću koristiti najkvalitetnije viršle od svih koje znam.
Višle? Gluposti. Kobasica je mnogo bolja. To će biti mnogo ukusno. Ovdje nema šta da se sprema. Treba samo nabosti kobasicu na štap i umočite u ulje. Jao, imam neočekivani problem. Ne mogu da otvorim pakovanje sa višlama. Zašto neće? Čak i malo dete to može uraditi. To se radi vrlo jednostavno. Nisam znao da ima posebno mjesto za otvaranje. Jao, kuvanje definitivno nije za mene. Kladimo se da ću napraviti testo dok će višle biti u vazduhu. Znam taj recept na pamet. Eto, štapići su već spremni, višlice, vreme da padnete na njih. Sad svaku višlu treba dobro uvaljati u tome. Zatim ih treba staviti u kipuće ulje. Isto ću uraditi i sa svojom kobasicom. To je vrlo jednostavno. A ja moram skupiti svoje višle sa poda. Kako boli! Odakle su ovdje mišolovke? Nikad nismo imali miševe. Sir? Tačno, mogu dodati malo sira u corn dog. Biće vrlo ukusno. Yeah, baby! Da, sad mogu močiti to ulje. Jao, kako prska. Da, leti na sve strane. Kukavice, to je obično ulje. Čega se plašite? Moje jelo je spremno. Sad ga treba lepo servirati. Naprimjer, mogu napraviti lepe medvediće od njih. Odlično. Svaka mi čast. I naravno ne smijem zaboraviti na sosove. Sa njima će biti još ukusnije. Oho, takav corn dog će se sigurno svidjeti mojoj unuci. A ja sam spremio za nju sirno iznenađenje. Ali ni malo kečapa neće škoditi. To je to. Paige, vreme je da probaš. Oho, sva jela su tako lepa. Ali probat ću prvo ovaj veliki corn dog. Ne mogu ga čak ni podići. Fuj, to je kobasica, a trebalo je staviti višle. Sad ću probati ove preslatke medvediće. Mislim da će ih sos učiniti posebno ukusnim. Nevjerovatno, i ukusno i lepo. Ostao je posljednji kandidat za pobedu. Wow, pa to je sir. Baš lepo iznenađenje. Mislim da je ovo najbolje jelo. O da, znao sam da ću uspjeti da pobedim barem negde. Baš ukusno. Jao, koliko ovdje smeća. I smrdi na nešto. O, šta je ovo? Pauk? Bože, odakle je ovdje? U redu, neću to ostaviti tako. Devojke, sada ću sve da popravim. Pogledajte ovdje. Odlično. Moja omiljena beležnica i naravno hemijska. Sad ću da nacrtam nekoliko opcija. Ovako. Ovo ide ovdje i malo ovdje. Da, naš plan sobe je spreman. Kako vam se čini, devojke? Da, znam da sam genije. Pa, vreme da počnemo. Sad ću da osvežim ovu sobu kako treba. Zbogom đubre, zbogom smeće. Koliko godina se ovdje nije čistilo. Morat ću se potruditi. Držite se, devojke. To je to. Naša soba je sad savršeno čista. Šta bi vi bez mene radili? Hej, čime se zanima, Sophie? Šta je ovo, kesa sa semenima? Ali ovo su neka neobična semena. Šta će iz njih izrasti?
Mislim da ćemo uskoro saznati to. Naravno, neće sve biti odmah. Priroda ne voli žurbu. Wow, da li vi to vidite? Iz magičnog semena izrastao divan drveni krevet. Oho, svaka čast Sofiji. A Monika je u međuvremenu zauzeta jednako važnim poslom. Sada će spojiti ove metalne štapove uz pomoć svojih vatrenih sposobnosti. Wow, kako cool! Da, zgodno imati tako koristan alat u prstu. Odličan posao, devojke. Dali ste sve od sebe. A kuda je Jess otišla? O, evo je. Je li to donela Kadu? Izgleda da neko previše voli vodu. Jess, trebalo je da misliš i na druge devojke. Kako će da žive u ovakvom akvaparku? Joj, kako sam se umorila. Ko je znao da će Kada biti ovako teška? Dobro, vreme je za malo čarolije. Wow, šta će Sophie da uradi? A to nije ni bitno jer je to baš lepo. Joj, izgleda da u ovoj situaciji treba još nešto osim magije. Treba upotrebiti silu. Wow, kakva moć! Bravo, Sophie! Bila si odlična. Nema na čemu. Sad je moj red. Idemo. Devojke, uzmite četkice. Monika, evo i tvoje, drži. A evo je moja. Pa, devojke, hajde da ofarbamo našu sobicu. Nije bilo teško izabrati boju. Naravno da ću uzeti svoju omiljenu boju, zelenu. Samo pogledajte ovu sočnu, svetlu nijansu. Pa, počinjem da farbam. Već zamišljam kako će moj krevet postati lep. Da, to je divno. Pa naravno da sam izabrala najbolju boju, plavu. Boja mora. O da, kakva lepota. Ej, šta? Je li se to farba završila? Nemoguće. Ipak, imam ideju. Super je umeti upravljati vodom. Tako je mnogo bolje. Mogu nastaviti. Kako sam lepu boju izabrala. Ovo je boje neba. Tako je lepo oduzima dah. O da, moj krevet će biti najneverovatniji. Devojke, ima da mi zavidite. A vreme je da napravim krevet na kojem će biti stvarno vruće. Baš onako kako volim. Bez obzira ko šta kaže, a crvena boja je najbolja. Jao, ali dosadilo mi je već da farbam. Ideja. A devojke se neka i dalje muče sa farbom. A ja imam brži način. Gotovo. Izgleda da su devojke završile sa farbanjem. Pogledajte na ove prelepe boje. Cool. Ovom krevetu očigledno nešto nedostaje. O da, znam šta. Više zelenila. Kako divno. Ali treba mi nešto drugo. Da, sad je ovdje mnogo lepše. Ostalo je dodati nekoliko zelenih jastuka. I mogu odmarati. Jess, jesi li dobro? Prokletstvo, glupa mreža. Da, sve je super. Uvek se petljam u njoj. Dobro, vreme je da ukrasim svoj krevetić. Ovako. I tako. Super. Ali kakva je korist od kada u njoj nema vode? Da, tako je mnogo bolje. Jedina stvar koju sada želim je da legnem i opustim se. Pa zar ovo nije savršeno mjesto za odmor?
Mogla bih da provedem ceo dan ovde. Divno. Jess, tako si smešna. A šta ja zanimljivo da smislim? O, izgleda da mi je pala na pamet genijalna ideja. Vreme je za malo magije. Zar to nije cool? Jao da, za malo da zaboravim. Što više vatre, to je bolje. Treba još vatre. A sad mi treba ugalj. Sipat ću ga ovde. Eto, moj jastuk je spreman. Da, ovo je moja omiljena vrsta uglja. Sad ga treba dobro zagrejati. Nadam se da ću sanjati erupciju vulkana. Monika je se baš dobro snašla. Ali ja imam zanimljiviju ideju. Nemoguće je živjeti u sobi bez zavesa. To je tako ugodno. A također i veoma lepo. Odlično. Žao mi je, ali ja ne mogu da spavam ni na čemu osim na oblacima. Tako su mekani i udobni. Wow! A ovo je duga. Kako je slatka. Sad ću to sve lepo staviti i mogu da odmaram. Devojke, vaša renovirana soba izgleda predivno. Joj, šta je to Sophie izmislila? Oho, kakvo sočno i zrelo grožđe. Da, malo hrane vam definitivno ne bi škodilo. Oho, kakav lep leptir. Izgleda da je ovaj leptir šapnuo novu ideju. Neverovatno. Sophie je uspjela da svoj lep deo učini još prijatnijim. Bolje od jutra na prirodi može biti samo doručak na prirodi, zar ne? Jao, kakvo ukusno grožđe. Sophie, svi ti zavidimo. A ovo šta je? Mislim da je to Jess. Izgleda kao da istražuje morsko dno u potrazi za nečim zanimljivim. Oho, morske zvezde, a evo ih i školjke. Kako je lepo što ima mogućnost da zaroni u more pravo kroz kućnu kadu. Pogledajte kako se dobro školjke i morske zvezde uklapaju u interijer. Wow! Baš mi se sviđa. Izgleda da Jess ima još jednu ideju. O da, vreme za magiju. Neverovatno, to je morska meduza. Jess, šta će ti? U stvari nemoj odgovarati. Shvatila sam, ove meduze veoma lepo sijaju u mraku. O da, izgledaju nerealno. Izgleda da je i Monika smislila nešto. Da, i meni treba svetlo. Svaka čast, Monika. A šta Grace tamo radi? Izgleda da je nju posjetila zanimljiva misao. Wow, šta se dešava? Grace je upravo odlučila da dohvati munje. Pa da, što ne bih ukrasila svoju sobu njima? Jao, kako sam lepo mesto sebi sagradila. Mada tačnije reći, uzgajila. A moje čoše me tako podseće na more. Kako cool. Moja mini soba mi savršeno odgovara. Nema boljeg mesta za zabavu. A kako vam se čini moj deo sobe? Pa zar ovo nije prelepo? Dobar dan. Doneo sam vam... Šta? Kako ste to uradile? Jeste vi veštice? O ne! Baš je smešan. Ne, mi nismo veštice. Mi smo čarobnice. Čula sam da si nam nešto doneo. Devojke, uzmite svoje koktele. O, da. Sad ću da probam. Ovo je ukusno. Wow, baš sam žedna. Sviđa mi se. Joj, hoću i ja da popijem nešto. Boje mi se baš sviđa.
O da, ovo je stvarno ukusno. I šta to znači? Šta ja... Mamice, doći po mene. Jadan. Zašto imam tako malu flašicu? O, pa to je izazov. A velika, srednja i mala hrana? Super! Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam i ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. O, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Ukus je divan. Sve sam pojela, baš brzo. Čekajte, šta mi je u ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! A mogu je posaditi? Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno. Baš mi se sviđa. O, to je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislio. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. O, da. O, čekajte. Sad su mi puna usta koščica. Quentin, šta si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sami izaći. Gledajte. Ja sam rekla. O, da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što ja? Da. Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. O, ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila. Drugari, sad će nešto biti. Pazite. Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. Kako zabavno. Pogledajte sami. To je nova moćna igrica Multidosort. Možete je instalirati u Google Playu ili Apple Storeu. A šta ste sada dobili? Neverovatno. To su nudle Huba Buba. Quentin je dobio najmanju porciju, a kod Miley je najveća. Blago njoj. Dakle, ko će da počne? Očigledno Quentin. Da, znam. Okej, hajde da probamo. To je baš ukusno. A još mogu naduvati balon. Cool. Samo šteta što se nisam najeo. Dobro, Sophie, sad ti. Ja, dobro. Vrlo rado ću probati svoje nudle. Ne treba mi čak ni viljuška. O, da, to je predobro. Došla mi je ideja. Sad ću malo skratiti tvoje nudle. A ovo ću uzeti sebi. Da, tako je. Prelepo. Što? A gdje je moja kanta? Quentin, jesi poludeo? Šta ti je?
Izvini, bio sam gladan. Baš si bezobrazan. Dobro, sad ću napraviti balon. Gledajte. Oho, Da, baš je moćno ispalo. A sad ću napraviti neku figuricu od toga. A još malo. Eto. A ovo je kuće. a mogu da se poigram? Hvala, to je baš cool. Samo što si dalje ljuti na tebe. Tako da je vreme za osvetu. I bam! Eto, tako ti treba. A više mi nećeš krasti hranu. Sofi, šta si uradila? Ajoj, to je jako smešno. Jedi već svoje nudle. Da, sad ću. Wow! A zašto mi niste rekli da je to tako ukusno? Blago meni. Oduševljena sam. Hoću još i još. Ajoj, šta joj je? Da li je stvarno ušla unutra? Da. A sad ću napraviti veliki balon. Gledajte. Imam loš osjećaj. Ćao. Wow, kako je lepo ovde. Vidim svoju kuću odavde. Sad ste dobili pucketave bombone. A Miley ima srednje pakovanje. A Quentin najveće. A Sophie najmanje. Ona počinje. Hajde, Sophie. Okej, probat ću. Sipat ću malo nezik. Wow! Kako zabavno pucaju. Sviđa mi se. Jo, tako sam brzo sve pojela. Ali imam ideju. Sad ću sipati ostale bombone u čašu sa vodom. Da, tako sam dobila limonadu. Kako sam pametna. Pogledajte kako sjaji. Treba to odmah probati. Baš ukusno. Miley, sad ti. Dobro. O, da. To je jako ukusno. Jedva čekam da počnu da pucaju. O, jao, kako čudan osjećaj. Ojoj. To je bilo moćno. O, koliko bombona je ostalo na stolu. Sad ću napraviti srce od toga. O, preslatko. Cool. Došla mi ideja. Polizat ću prst. I pipnut ću tvoje srce. Ha. Šta? O ne! Moje srce je nestalo. Quentin, zašto si to uradio? Izvini. Hej, Sophie. To su moje bombone. Marš odavde. Sam ću pojesti to. Dakle, treba će mi levak. Miley, treba mi pomoć. Naravno, hajde. Sipam. Gotovo. Pa, jel ti ukusno? O ne, šta se dešava? Wow, kakav vatromet. Ne mogu da verujem. Da, to je jako dobro. Quentin, tako si smešan. A dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta, jel može? O, jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću seći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što voli mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Oh, kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, tako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. O, znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir.
A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. A brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! Svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. Na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef, kao i uvek, ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek-delo. Bon appetit! Baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. Kako sladak leptir. A znam ko ga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. Kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. Kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? Naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. Dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. To nije lako, ali baka će uspjeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Jao, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu, moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. Da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepše štapića su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. Da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. U čemu stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? Ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit?
Ej, bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. O, evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. O, kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. O, šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. O, ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. O, hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto. Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sandvič. Nema problema, odličan izbor. Sandvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme je da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sa kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. Ha, to je bilo moćno. Okej, pokrit ću sandvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sandvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sandviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. O, kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. O, jagode. O, da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sandvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. A šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. Bravo, šefe. Merci, bako. Hrana je spremna. O, kako dobro. Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Sviđa mi se. Baš je lep. Samo što... Šta je tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odradno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno.
Sve ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu i puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umučeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? O, ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. O, da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusno? O, kako lepa. I miris je ekstra. O, znam šta da radim sa njom. Bacet ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. O, baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno. Kao da sam u svom najslađem snu. Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O, da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, a rado ću je pasti. Cool. Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela. Ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool. Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa. A na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično. Mnogo mi se dopade ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool. A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo. Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova,
One više vole nešto slatko. Hajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu. A ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama. I pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super. Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade. I sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedem ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuna. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Želim vafle. A šta? Vafle? Pa to je lako. Pazite se, to je zla pegla za vafle. Jel se bojite, da? Dakle, uzet ću činiju. Brašno, mleko i jaja. Sipat ću brašno u posudu. Zatim razbiti 2 jaja. Dodati mleko. I promešati to sve mutilicom. Tako je. Ovo je prošli vek. Ja imam profesionalni ručni mikser za testo. Sastojci su isti. Brašno. Mleko. I naravno jaja. Samo ću skinuti poklopac i sipati sve sastojke unutra. Zatim ću vratiti poklopac i sve to promješati. Tako je. Odlično. Gotovo testo ću sipati u peglu. To je to. A sad ću dodati M&M's bombone. Svi ih vole. Odlično. Može se peći. Jao, meni ne trebaju nikakvi uređaji. Bit će mi potrebna samo kutlača. Tako je. Ispalo je odlično. A evo mog domaćeg džema. Od višnje. Joj, tegla se ne otvara. Što da radim sa njom? Treba razmisliti. Tačno, traka. Zalepit ću poklopac. I onda ga jako povući. Da, baka je mnogo pametna.
A sad ću uzeti kapaljku i uvući džem u nju. A sada treba pažljivo dodati kapljice džema na vafle. Odlično. Može se peći. Joj, šta se to čuje? Ovako, eto ti, eto. Ha, tako cool. Sad ću izmrviti ove kolače. Jel bilo glasno, da? Ha, izvinjavam se. Okej, sad mi treba Nutella. Probat ću je. Prelepo. Ne valja jesti toliko slatkog. A sada Oreo kolači i mleko. Promešat ću ih pravo u tegli sa Nutellom. Zatvaram i dobro tresem. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u peglu, tako je. Zanimljivo. O, moja vafla je spremna. Kakav miris. Stavit ću vaflu na tanjir i ukrasiti. Koristit ću sirup od jagoda. Tako je. O, baš lepo. O, i moja vafla je spremna. Da vidimo. Zašto se ne vadi? Hajde, sad ću te istresti. Ha, tako je. Sad ću napraviti još jednu vaflu. Sipam testo i pečem. A šta je kod bake? O, a moja vafla je spremna. Miriše ekstra. I izgleda prelepo. Ostalo je samo da je pospem šećerom u prahu. A da, savršeno. Druga vafla je spremna, odlično. Sad ću sipati šlag na prvu vaflu. Što više šlaga. Pa i malo sebi usta, tako je. Gore stavljam drugu vaflu. A sada idu čokoladice. Samo prvu treba rastopiti uz pomoć pegle. Odlično, tečna čokolada je spremna. A sad ću napraviti čokoladnu tablicu. Prvo mlečna čokolada. A sada bela za slova. To je to. Moja Oreo vafla je spremna. Pogledajte kako je lepo. Svaka mi čast. Jesu svi već završili? Jess, vreme je da probaš naše jela. Wow, koliko svega. Probat ću prvo ovo. Šta je to tako tvrdo? Je li to koščica? Za malo da slomim zub, strašno. Okej, probat ću šarenu vaflu. Nije loša. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, Oreo vafla. O, ludo je ukusna. To je sigurno pobednik. Čestitam. Stvarno? Moja vafla je najbolja. Juhu. A sad mi se jede Cake Pops. Hoćete moći? Naravno, to nije problem za mene. Treba će mi bela čokolada. Sad ću je rastopiti u šerpi. Uključujem šporet. Čokoladu treba stalno mešati da ne bi izgorela. Da, to mi treba. Sad mi treba sir. Dodat ću u njega čokoladu. I sve to promešati mikserom. Tako je. A sada treba sipati to u vrećicu za šlag. A vrećicu treba napuniti do krajeva. Da, odlično mi ide. Savršeno. Zatim ću iscediti filu kalupe. I pokriti drugom polovinom. Ostalo je staviti štapiće u specijalne rukice
I onda odnesite u frižider da se stvrdne. Odlično. Budite tu, sad će doći. A evo mojih svežih bobica. Uzet ću višnju. Samo treba nekako izvaditi koščicu. Tačno, imam iglicu. Uradit ću to uz njenu pomoć. Evo kako lako. Sad ću izvaditi sve ostale koščice. Odlično. Sada treba rastopiti čokoladu. Prvo ću je polomiti da bi se brže istopila. A da, to mi treba. I naravno treba stalno mešati da čokolada ne bi izgorela. A umjesto štapića ću staviti svoje igle za pletenje. Nabošću na njih višnje. I nakon toga umočiti višnje u čokoladu. Jao, kako slatko! Svaka mi čast! Pa dobro, a ja ću uzeti štapiće od lizalica. Treba samo pojesti svu karamelu, a brzo ću to ja. A evo Kinder jaja. I oni mi trebaju. Skinut ću foliju sa njih. A štapiće su već spremni. Sad ću nabosti na njih čokoladne jaja. Tako je. Moji Cake Popsi su skoro gotovi. Treba dodati šlag. Odlična kapica. I naravno nigde bez mojih omiljenih sirupa. Svaki slatkiš će biti različite boje. To je super ideja. Svaka mi čast. Cool. A mislim da je vreme vaditi fil iz frižidera. O, miriše ekstra. Da vidimo. O, da. Savršen oblik. Ukras je već spreman. Jessie jako voli princeze. Uz pomoć vrećice za šlak napravit ću lep crtež. Onda ću dodati šećerne perle i staviti princezu. O, da. Haline su divne. Nadmašila sam sebe. Jao, kakva je to buka? Ovako. Orahe ću izmrviti rukama, kao i uvek. A sad ću ukrasiti svoje bombone mrvicama oraha. Da, super. Jess, možeš probati. Wow! Toliko ste mi svega spremili. Probat ću prvo ova čokoladna jaja. Sviđa mi se ovaj fil. Oho, unutra je igračka. Šta je tamo? Wow, kakav sladak prsten sa zecom. Prelepo. Sad imam čitavu kolekciju takvih prstenova, gledajte. Stavit ću ih sve. O, da, baš mi se sviđa. Pa dobro, hajde da vidimo šta je baka spremila. Baš ukusno. A unutra je višnja, cool. Wow, to su princeze, obožavam ih. Koju prvu da probam? Neka bude ova. Sad ću je probati. Kako mekano i nežno. Kome dati pobedu? Šef je definitivno pobedila. Jako volim princeze. O, hvala ti puno, Jess. A sada hoću italijansku lazanju. Počinjemo za 3, 2, 1. Potrebno je prosijati malo brašna za testo. Tako je. Sad ću napraviti udubljenje i razbiti 2 jajeta unutra. Zatim to sve treba dobro promešati da ne bi bilo grudica. A sad ću iseći testo na nekoliko istih komada.
Svakom delu ću dodati neku boju da bi testo bilo raznobojno. Tako je. Sad imam testo u 5 boje. Vreme je da uzmem aparat za pastu. Svaki komad testa treba pustiti kroz taj uređaj. Da, savršeno. To nije baš lako. Umorila sam se. A sad ću seći pravougaonike uz pomoć rezača. Sklanjam višak i to je to. Dalje ću staviti sir u svoj omiljeni blender da bi se izmrvio. Delim sir na 5 jednakih porcija i također dodajem boje. Bitno je sve dobro promešati. Šareni sir izgleda veoma originalno, svaka mi čast. Vreme je da sastavim lazanje. Radit ću to u specijalnoj posudi. Sloj testa, zatim sloj sira, zatim još testa i još sira i tako do kraja. A na vrh ću staviti sir svih boja odjednom. Savršeno, kao i uvek. Sada to mogu odneti u rernu. Stavljam unutra i palim vatru s pomoć dugačke šibice. Odlično, zatvaram i čekam. A gledajte, da se sir ne prospe, stavit ću rendu u kesicu. Sad ga mogu rendati. Tako je. Joj, umorila sam se. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad mi treba specijalna pasta za lazanje. Stavljam prvo listić, onda sir. Tako je. A sad je vreme za moju brusilicu. Treba će mi mleveno meso za moje jelo. Da, odlično. Nastavljam sa slojevima. Pa i na kraju malo sosa od paradajza. I scedit ću ga rukama. Baka je najbolji kuvar. Sad ću odneti to u rernu. Samo da navijem pravu temperaturu. A šta ako budem koristila čips? Sipat ću ga u tiganj i preliti sve kečapom. A sada treba još čitosa i sirnog sosa za kraj. Odlično! Ipak nešto nedostaje. Tačno, Doritos. Probat ću jedan. Joj, kako ljuto! Dodat ću još sira da ne bi bilo toliko ljuto. A sad ću pokriti to poklopcem. Jo, ne zatvara se. Ups, sir se zalepio za poklopac. Pa dobro, nema veze. Samo ću odseći višak makazama. Tako je. Jao, ne mogu to da gledam. Moja lazanja je spremna. Ukrasit ću je svežim zelenilom. Belisimo. Jao, kakav miris. Stavit ću još viljušku ovde. Hajde, Jess, draga, probaj. Oho, sva jela su tako različita. Probat ću prvo ovo šareno. Tu je viljuška, ali ni nož neće škoditi. Sad ću odseći pače. Wow, kako lijepo izgleda. Sad ću da probam. To je prelepo. A šta sad da pojedem? Neka to bude bakino jelo. Jedva čekam da probam. Joj, kako vruće. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. O, što je ovo? Miriše dobro. Okej, probat ću. Jo,
tako ljuto. Moram hitno nešto pojesti. Bakino jelo me je spasilo. I generalno najlepše. Tako da je baka pobedila. Ja pobedila? Hvala ti, Jess. Ti si najbolja unuka.